Poštovani slušalci bez radije, gledaci bez televizije, dobar dan i dobrodošli u emisiju na oba kanala. Danas se obeležava Međunarodni dan smanjenja rizika od prirodnih katastrofa. Prima podacima Svetske meteorološke organizacije, godišnje se na planeti dogodi negde oko stotinu elementarnih nepogoda. Najviše zastupljene su poplave sa oko 37 potom oluje, suše, zemljotresi i požari kao i ekstremno visoke temperature. Sa vrst, kojim vrstama prirodnih katastrofa se su susre treće stanovništvo Timočke krajine. Razgovarat ćemo sa našim današnjim gostima u emisiji Nova kanala u studiju Bestradija. Sa nama su gospodin Branislav Matic, komandant Vatrogasno-spasiločkog bataljona Zaječar. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama i gledalci i slušavci. I sa nama je također Nenad Vasilijević, član štaba za vanredne situacije grada Zaječara. Dobar, Dobar dan i vama. Dan. I jedu na početku možete, uh, gospodine Matiću, reći, uh, reći nekoliko reći o samom ovom međunarodnom danu. Od kada je on ustanovljen? Da ovaj praznik? Pa, Međunarodni dan smanjenja rizika od katastrofa je praktično odluka u nacija koja je e, putem rezolucije vrši 64 kod 200 od 1000, u 2009. godine uveden kao takav dan da se praktično promoviše u svetu. Inače, taj dan se slavi od 1989. godine. E, šta je zapravo cilj ovog dana? Jeste, znači, da se e, ljudima pobudi pažnja, odnosno da se edukuju stanovništva svih država, odnosno u svetu stanovništva, da bi bili svesni rizika, odnosno kako možemo da smanjimo te rizike koje bi mogle eventualno da doprinesu nekoj katastrofi i eventualno kako ublažiti posljedice nastale katastrofe. Ja sam pomenula na početku emisije neke podatke koji se baziraju na svetskom nivou. Međutim kad je Srbija u pitanju, kažu da je ona drastično izložena prirodnim katastrofama yes. i to pre svega poplavama. Negde procene stoje da je otprilike oko 55 do čak 62% samo zastupljenost kad su poplave u pitanju. Tak. Kakva je situacija sa Timočkom krajinom? I Timočka krajina se nalazi u tom području, odnosno u tom regionu koja je podložna poplavama prvenstveno, odnosno i ako vratimo film malo unazad i sećanje, 2010. nam se i dogodilo dogodio taj scenarij, odnosno katastrofalna poplava, odnosno velike količine vode koje su se slile prema samom gradu Zaječaru i imali smo ono što se svi nerado sećamo, ali pouka i jeste iz toga izvučena da se znači, pripremimo baš u tom cilju da uh, ukoliko dođe do takih voda obimnih ne dođe do takih postica kao što je bilo tada. Kad ste već i sami pomenuli te poplave od 2010. Da. Gospodine Vasiljević, čini mi se da je pre tih poplava 2010. bilo još nekih poplavnih talas 80. godina, ako se ne veram. Zajčarci pamte poplavu iz 1986. godine, koja je bila sličnih razmera kao i ova poplava 2010. -te ali ipak nešto manje. Istorijski maksimum e, i beli i crni timok su dostigli februara e, 2010. godine sa par dana razlike, što je isto bila jedna nesrećna okolnost, jer su se oni sudarili na ušću i, i sajim tim izazvali još, još, veće, još veću poplavu. E, pa, prvi, što se tiče ove poplave 2010. godine, e, okolnosti koje su dovele do, do toliko vode su e, velike snežne padavine na jesen e, 2009. i taj sneg je intenzivno počeo da se topi uz obilne kišne padavine. E, tu količinu vode korita belog i crnog timoka nisu mogle da prihvate i morale doći do izlivanja. Čini mi se da se radi o koti negdje iznad 450 cm, ako se ne varam, e, bilo je... Sad ću vam reći, na, na belom timoku je bila kota 328, a kota 250 je kota vanredne odbrane od poplava. Na crnom timoku je kota vanredne ne od poplava 400, a nivo timoka je dostigo 468. Znači to je bilo na crnom timoku? To je bilo na, na crnom timoku. E, Veće štete je napravio Beli Timok jer je korito Crnog Timoka bar kroz gradsku zonu uređeno. Crni Timok je napravio štete u Gamzigradskoj banji, Zvezda, no, zve, malo u Zvezdanu i dole ispod Zaječarov u Trnavcu, a Beli Timok, čije je korito bilo prilično neuređeno, je napravio mnogo, mnogo veće štete. je poplavljena površina oko 980 hektara bilo. Potopljeno je preko 600 objekata, što stambenih, što privrednih i poljoprivrednih. Evakuisano je preko 600 ljudi. Od toga je preko 300, oko 350 su, interven, su evakuisale vatrokazno spasilačke ekipe, ostali su se evakuisali sami. Razmere su bile velike, odnosno štete su, štete su bile velike, posljedici tih poplave su bile velike. Prije nego što krenemo da pričamo o štetama, a, moguće, vi ste učestvovali prosto i se, da. bilo koja intervencija da se dešava na području Timučke krajine, tu ste da, Tako. pomognete građanima, ali moguće predvideti prosto te neke prirodne, prirodne katastrofe, na koji način? M moguće je neke, neke i ne, baš pošteno rečeno, jer meteorologija je nauka koja se zasniva na prognozama, odnosno numeričkim prognozama koje određenog momenta vam ukažu da je sklop takih okolnosti da može doći do pojava nekih elementarnih nepogoda, odnosno određenih padavina obimnih, neki ne, ne možemo da prognozimo, zato se zove prognoza. Međutim, baš kad pričamo o tim poplovama i tim nesrećama koje je zadesilo i grad Zaječar sa okolnim naseljima, Uh, jeste bio dobar sklop uh, promnoze su bile kratkoročne da će doći do uh, poplava tako da je dobar deo stanovništva bio i upozoravan od strane vatrogasnjenice od strane gradske uprave komunalnih službi koje je hteo da sluša naše uputstva distribucija je na vreme isključa električnu energiju i moram da napomenem da smo mi praktično našim aktivnostima te 2010. godine baš u februaru mesecu angažovanjem svih timova za poplave preko sektoru zavarne situacije Mupa Republike Srbije koji su došli u Zajčar da bi pomogli ljudima u ugroženom delu Zaječara kupili vreme praktično od noćnih sati na nedelju ujutro je došla poplava tako da smo izbegli taj poplavni talas da uđe u grad praktično u tom delu grada negde noću 1 2 sata kada je stanovništvo obično spava. poplava se dogodila u jutarnjim satima isključena električna energija što je jako bitno jer to je bila dobra koordinacija tih službi da ne bi došlo do strunih udara, onda bi bile verovatno i žrte prisutne. Evakuacija je bila stanovništva da. samo jedan od poslova koji ste Jest. i obavljali? Jedan od poslova, znači prvo se išlo na zapračavanju i izlivanja belog timoka, ali smo dobijali informacije da voda sve veće i veće nadolazi i praktično i mi sami smo bili svesni toga da je nemoguće bilo zatvoriti džakovima, peskom i tim, ajde da ne kažem, primitivnim nasipima improvizovanim tako da e, obavešteni su građani putem sredstava i preko vaše televizije i radija da dolazi veća voda i da svako ko može da skloni svoje dobro da ne kažem odnosno materijalnu vrednost i sam da se skloni to je i urađeno tako da imamo negde oko 340 e, ljudi smo mijeva koji su li sa timovima za poplave odnosno za spasavanje na vodi a ostali su neki sami neki su s pomoć prijatelja, da ne kažem, i pomoći gradskih uprava, odnosno lokalnih tih službi koje su tada postojale, evakuisani i smešteni u određene institucije na rehabilitaciju dalje, odnosno izbrinjavanje. A, i sami ste rekli pre početka razgovora da vaše ekipe deluju represivno, ne preventivno. Moguće prosto odbraniti se od poplava, čak i ako upozoravaju, eto, vlasti nešto? Pa, moguće je ovo što sada lokalna samouprava radi, odnosno ovaj projekat, da ga nazovem tako, uređenje Timoka Crnog i Belog, što je gospodin pomenuo, pa to je on više baš u tome je čovjek upućen, tako da e, sa tim, e, ovo što će on reći posle, ja mislim da ćemo e, preduprediti neke take situacije u budućnosti i na taj način sprečiti i materne štete i eventualno normalne žrtve. Eto, na koji način to može da se radi šta gradska uprava preduzima? E, gradska uprava e, zajedno sa javnim vodoprivrednim preduzećem Srbija vode e, ulazi u projekat odnosno kreće kreće u u projekat izgradnje zaštitnog sistema sliva beli crni timok timok e u stvari e, mi ćemo konkurisati e, jedinstveno kod kod svetske banke za za sredstva e, vrednost tog projekta projekta je milijarde i 90 miliona dinara ori, neka procenjena procjeđena vrednost i tim projektom bi trebalo napraviti e, nasip, odnosno e, e, napraviti nasip pre svega na Belom Timoku. U stvari e, obuhvata sve tri reke, i Beli, i Crni, i Veliki Timok. U dužini, znači dužina tog nasipa bi trebalo bude nešto preko 13,5 km. E, to je e, nešto što, što, se, što je u planu da se učini da bi se smanjile posljedice. Jer uh, koliko god ulagali, uh, mi ne znamo kakve će sledeće uh, razmere poplave da budu, ali možemo da učinimo sve da bar posljedice tih poplave svedemo Zatim. na, na, na znatno manju meru kad pričamo o poplavama iz 2010. oni su bili u dve etape, čini mi se. Jedna je bila februara, odnosno februar-mart 2010. -te. Da. E, 2010. u stvari sve te poplave su krenule još pred sam kraj 2009. godine kada je deo snega počeo da se topi, podigo se nivu podzemnih voda a, i tada je, bilo, tada je bilo pre svega ispumpavanja vode iz podromskih prostorija. N, mislim ne. da nije bilo evakuacije stanovništva. Ne, nije. Glavni poplavni talasi su nastupili u dve etape. Znači, od 16. februara do 17. marta, to je bio prvi poplavni talas, i drugi od 20. aprila do 5. maja. A, prvi je bio da kažem, nijansu, nijansu veći vodostaj, ali, da kažem, nezgodno je što ljudi su se taman, malte ne taman vratili, krenuli da saniraju štete, a onda je došao i drugi talas prilično iznenađujući. Rekli ste da su štete, bar u materijalnom smislu, bile isto velike? Štete su bile ogromne. Zato i kažemo da svaki dinar dat u preventivu, odnosno Da, da, ulaganje. Da, da, se kako tako smanje, smanje troškovi kasnije. Ja, ja se zna kolika je procenjena šteta bar te poplave od iz 2010. od prilike je Procenjena šteta je oko 450 miliona dinara. E, što na, na individualnim objektima poljoprivredi, infrastrukturi, infrastruktura je prilično i, i putna i komunalna je prilično oštećena jer je nivo vode bio preko mnogih puteva e, sanacije baš skupo košta. Gospodine Matiću, kad pričamo o preventivi, istog ste mišljenja da ulaganje u preventivu znači? <kuhem> Bolje sprečiti nego lečiti, što kaže i naša medicinska služba, tako da i svaki dinar koji se uloži u preventivne neke radnje, da ne bi došlo do ovih e, ovakvih posljedca kao što smo imali više struko se vraća. Znači svaki dinar procenjuje se da vredi 100 dinara posle u šteti praktično. Tako da ja mislim da je ovo pametna solucija. Tako da treba i nastaviti i istrajati samo u samom tome da se to sredi. Jer grad Zaječar praktično leži na dve reke. Od grada Zaječa odlazi treća ta, ajde da ne kažemo, veća reka. Tako da je to potes koji će kada se to bude završilo, ja mislim u dobrom delu smanjiti rizike baš povodom ovog dana, baš i to je tema. Znači, tako da ne ispadne samo da mi proslavljamo dan ovaj međunarodni, nego da se nešto stvarno i radi. A, kad pričamo o broju prirodnih katastrofa, bar na teritoriji Srbije, a, statistike su poražavajuće. Kažu da su a, početkom 19. veka bilo je 100 nepogoda u 10 godina. Krajn 20. veka statistike pokazuju da ima čak 2800 nepogoda za, za 10 godina. A, koje su to prosto razlozi? Što je? Tako je. Pa verovatno povećanje broja stanovništva u odnosu na prethodni vek, nemarnost ljudi, odnosno neorganizovanost, bahatost, ali sami znamo da u ovoj poplavi, inače moram da napomenem, 2009. godine, je, što je gospodin malo prepomenuo, počeo je 2009. To tačno 9. novembra 2009. godine, kada smo u nasilju ispod kasarna, odnosno ispod nadužnjaka, ispumpavali vodu, a najde krajem 2009. u decembru, je već prvi odnosno prva lica su evakuisana iz nas naselja Pazarište. U, tim, u tom periodu kad smo išli po tim naseljima gdje goci se slivali te jaruge i potočići prema Timuku naišli smo praktično na dosta začepljenih kanala smeća ili raznoraznog otpada mnogo materijala koji se nalaze u tim kanalima. Tu već pričamo o nemarnosti i stanovništvu što možemo da... tako da kad neđu veće vode ona prepreka postoje, onda izlazi i plavi kuće. Doduše tada je ta poplava bila, što je rekao gospodin, znači prizemne objekti su neki stradali garaže, podrum ili tako neke prostorije koje nisu baš na višem nivou. Ali eto, to je bila neka naznaka i tada su se povećale podzemne vode, tako da kada je došao posle ovaj poplavni talas, odnosno te veće padavine tokom naredne godine 2010. te više voda nije mogla, da, zemlja nije primala vodu, tako da je to sve prošlo kroz rečna korita i oko rečnih korita. Osim poplova, intervencija je bilo a, u protiklih nekoliko meseci kada je reč o požarima, je li tako? Jeste. Nama je i požari, mada smo pre dve godine ili prošle godine, ne znašte mi kako veš brzo idu dogodje, tako da više ne pamtim, snežni nanosi e i tada smo strahovali to je prošle godine praktično bilo tako da smo strahovali odnosno nismo strahovali nego smo se spremali da naglo otapanje snega ukoliko se desi da deluju sve jedinice sektora varne situacije, znači sa teritorije čak smo ugostili stigli su nam ekipe iz Niša i Novog Sada zajedno sa našom ekipom da bi eventualno ukoliko bude potrebe priskočili građanima u pomoć e dobar scenariju smo napravili, nije došlo do naglog otapanja, jeste porasto i beli i crni timok, ali nije ugrozio priobalne, znači, ni kuće, ni objekte, ni stanovnište, tako da je to prošlo nesmetano. A normalno, pored tih pored poplava, tu moram da napomenem da je 2010. godine na inicijativu sektora u ukazane potrebe, u Zaječaru je formiran tim za spasavanje na vodi i rad na vodi, koji se upravo vratio sa Ibra tri dana su bili na edukaciji svake godine idu po dva, tri puta na teren i pripremaju se i koliko čujemo i od naših šefova iz Beograda i od mojih radnika da smo najbolje rezultate postigli tamo na tom, da ne kažem nije to bilo takmičenje, ali je to bilo jedno trening uvežbavanje raznoraznih situacija, tako da eto, spremni smo što se tiče toga Mup republike Srbije zajedno sa lokalnom samoupravom to moram da napomenem gradi se vatrogasni dom ta ideja se rodila još 2001 godine u tu radi se taj znači, objekat i ono što će biti interesantno za građane jeste da će u tom obitu kada se bude završio biti smeštene sve službe koje su za pružanje neke pomoći u varnim situacijama znači to je i inspekcijski deo i vatrogasne jedinice i za, od, odelenje za za upravljanje rizikom i civilnu zaštitu. Znači to vama da olakša posao? Tako da ne, sad smo na tri lokacije, tako da ipak vreme treba malo da se to poveže, ali ovako ćemo biti svi u istom objektu i sva oprema će biti u istom objektu, tako da će biti i brže daleko deistovanje. Uh, ovaj period nije uh, karakterističan za pojavu da. nekih prirodnih katastrofa, s obzirom da se ne očekuju ni meteorolozi, ne najavljuju neke veće padavine, ali eto možemo da uputimo da. apel građanima, zima nije daleko. Zima nije Tako, daleko. Tako je, ako će brzo doći. Tako je, uh, ono što sledoje jeste sada, znači i veće padavine, prvo kišne, onda vratno i sneg. Uh, svako treba da, ako ima pored svog objekta, znači da proverite slivove, šahte uh, koje su u njegovom vlasništvu, kanale, da se to malo praktično to očisti i održi u nekom redu da bi mogu da primi veću količinu vode, ali ide nam takav period normalno da zimi padne veći količina padave. postoji neki apel koji građanima možda možemo da uputimo načine koji se trebaju ponašati u vanrednim situacijama uopšte? E... Pa sektor za varne situacije, preko delenje za varne situacije u Zaječaju lokalne samuprave je delio letke e, gde je tamo taksativno je i navedeno šta raditi u slučaju nastanka požara, šta na, u nastanku zemljotresa, požara, e, znači sve te havare su praktično navedene u tim brošuricama. E, u novembru mesecu, već 15 godina skoro, znači tačno 13 godina, pardon, e, da radimo edukaciju dece petih razreda, to će u novembru biti što se tiče vatrogasne jedinice i to je naš taj deo praktično preventivni obuku tih uzrasta školskih, da kad oni dođu u naše godine da budu svesni tog problema koji može nastati. Odlično, ali postoje neke rizične deonice možda u Zaječaru? Za poplove misli. Tako je. Pa evo, to je ubuhvaćeno baš ovim. Ja ne znam, tačno sad nisam bio na tom sastanku, gospodin jeste bio tamo, pa ako Vi ste uh, pomenuli uh, da je do, zbog naglog topljenja snega došlo do padavina odnosno od obilnih padavina došlo do porasta vodostaja na Svrljuškom uh, Trgoviškom, Belom i Crnom timoku, je li tako? Da, e, ta, u, u našoj per. u našem gradu on, najveće štete je napravio Beli timok jer tu je još kada se Belom timoku koji nastaje iz Svrljuškog i Trgoviškog pridodeli Grliška reka uh, u grad je naišao baš veliki poplavni talas, e, obala je bila neuređena i napravio je, izlio se, znači e, on se izlio u e, atarima, se, znači najveće štete je napravio u atarima sela, veliki izvor, grljan, e, koji su na, na obali belo Timoka i e, faktički njihove njive su bez malu nivovu Timoka, e, bez bedema, tako da, da su te štete bile neminovne tada. No, možemo da apelujemo na građane, eto bar što se čišćenja kanala tiče toga da vode računa, da ne bacaju džubre, da bude obzirni. Naravno, i... milano, naravno, povijek. svi, svi, svi moramo da se, da, se ponaš, da se nadamo da takvi katastrofa neće biti, a da se ponašamo kao da će biti već sutra, već sutra da svaku, svaku trenutku. Eto, ništa pomenuli ste te aktivnosti s obzirom da delatnost vašeg sektora podrazumeva i preventivne i obrazovane informativne uh, organizacijone aktivnosti, niz aktivnosti tako. imate, je li tako? Uh, to je ono što vas očekuju u novembru? Jeste, da, što... je li cilj praktično sektor za varna situacija u čijem smo sastavu i mi praktično odavde iz odavljanja za varna situacija uh, jeste da praktično vršimo i edukaciju i preventivno delujemo, odnosno ukazujemo na probleme, povezujemo sve službe, zajedno sa lokalnom samoupravom i svim subjektima koji su na teritoriji, kad pričamo o lokalu grada, tako da budemo svesni i odgovorni i da znamo šta u određenim situacijama može da predupredimo kao da smanjimo rizik od nastanka katastrofe, a ujedno ako dođe do te katastrofa, ne možete sve da predvidite, jeste da ublažimo praktično postavice tog nastalog događaja. Prirodne, u prirodne katastrofe ne spada kad ljudi prosto sami zovu neke od nesreća, da apelujemo pa ne. s, da, da, s obzirom da je mislim sezona grejanja počinje da tak. vode računa o tome, požari su najaktuelni u tom Uf. smislu nekom kad prirodne katastrofe nisu. O, ono što bi ja napomenuo jeste što je pre neki dan smo imali intervenciju praktično na jednom ugostiteljskom obitu, tako krovna konstrukcija i u pitanju bio krov je izgoreo dobrim delom, nešto što je spašeno, nešto i nije, sreća nije bilo žrtvo, a bili ste i vi svedoci tamo u vašoj televiziji, je. uh, jeste apel da ljudi čiste redovno dimovodne kanale, a da spaljivanje zaborave. Uh, Sami, je li tako, tako? To rade znači, stručnice. Prvo, ja ne znam znači, da li postoji opšte stručna služba za to mm -hmm. spaljivanje, tako da postoje neki ljudi koji se bave čišćenjem dimnjaka, vidim ima idu reklame na razno raznim mestima, tako da malo se raspitaju, spaljivanje dimnjaka je jako, jako, jako riskantno. Eto, mogu vama da se obrate, ali imate vi Može, može, nije problem da ćemo im savjeti šta i kako sami da očistaju praktično, ako ne mogu da nađu lice, znači nije nikakva to filozofija, samo jednostavno spaljivanjem dimnjaka, mora da napomenem da se temperatura u dimnjaku razvija preko hiljadu stepeni. Tako da cigla, odnosno materijal od koga je izrađen, sam dimovodni kanal može doći do pucanja, odnosno izlaženja vatre, odnosno varnica u talanskom delu i onda dolaze do paljenja krovne konstrukcije. Eto, hvala vam puno što ste bili moji današnji gosti. Vreme je brzo prođe, nadamo se da smo bar eto nekim savetima uspeli da pomognemo građanima i da im... Nadam se. Hvala vam. <laughs> Tako, hvala vam iš jednom. A vama, poštovani gledalci, naravno hvala na pažnju. Ostanite uz Best Radio i Best Televiziju. Prijetan dan.